6. Znači, sad smo na sajtu Google+. O čemu pričamo? Pričamo o tome da sam se ja obratio vodećim ljudima u svetu u oblasti politike i oblasti monarhije da urede online, a kako online, tako i realan život. Znači, vidite ovo, pogledajte. Znači, sad je tu stigo neki još plus, nemam pojma čiji, za nešto, neba. Znači, jednostavno, ja sam neke sadržaje lepe i to se, ljudima se lepo sviđa. Kad ljudima gadno nameće, uglavnom što rade, hollywoodski filmovi i te gluposti, ljudi postaju mrzovoljni, mrze sami sebe, prave glupe stvari, tako to. Ja sam pokazivo šta se objavljuje na Google Plusu, kakve gluposti, i onda sam to i napisao, zamolio sam tim Google, pogledao, krst, grob na moru. Znači, umjesto da idete na moru, vi treba različite kako nekog sahranite na moru. Znači, ja dođem ovako, pogledajte, svaka čast ljudima koji su otišli na ovaj svijet, ali ja ću ovo prijaviti zloupotrebu. Sad je vreme godišnjih odmora i nestali se groblje na moru. Grobljima je mjesto na grobljima. Znači, jednostavno ja time pokazujem Google, jednostavno ja moram da učim Google. Znači, kako zapad funkcioniše? Zapad funkcioniše, budi ti moj sponsor. Što znači moj sponsor? Subscriber moj budi i na Facebooku budi moj subscriber, jedan dan ćeš mi plaćati paruštine. Nadam se. I to vježba. Lepo. Pa lepo. Znači, lepo se lepim vraća. Dobio jedan plusić od mene, taj Ježić. I taj Ježić ide bez komentara, pošto ih ja u svom dvorištu imam desetak. Malo su se negdje odpravili, mora da su se zaljubili, pa su otišli u šiluk. No, poslali smo to, vidite. To ide sada sve oko 50 miliona ljudi kroz krugove. Ja jako puno imam moćnih ljudi u krugovima, a kad imate moćni ljudi kao što su te pevaljke, pevačice, oni imaju po 2, 3, 4, 5, 10 miliona, on to ovako nakupi sa 50 miliona. To vam je onda smiješno kad pari s vami Hilton prijatelj, kad vam, neću da brojim svoje prijatelje. Sada nisam došao to da vas učim da se sve hvalim, ja sam sad kao neki tu, ja nemam pojma bre, ja sam prosječan čovjek. Ovo ću da vas naučim. Vidite ovo, kad pravite blog. Sada blog da bi ubacili muziku u blog. Ajde da moj blog vidimo. Ajde, otvorit ćemo novu stranicu. Pa, znači, bavili smo se da uništite svoje subscribere na nalogu, da nemate subscribere, nikom da niste sponzori na Facebooku. Ne dajte da vam haku Facebook. Ako vam hakuju, otvorite novi Facebook. Gledajte da Facebook verifikujete sa vašim ličnim mobilnim telefonom. Ako otvorite u Second Life-u firmu, otvara se za minut kompanija, znači firma za pravljenje virtualnih stvari, određuje se cena. Ja ću vas to besplatno naučiti. Ne trebate da mi dinara dati, jer jednostavno meni je satisfakcija da učim ljude besplatno. Jer kad ja učim besplatno, meni se sve to vraća 3000 puta. Znači, dođite, imate moj broj telefon, Živko Bajić, ukucajte na Google ili na Yahoo ili na kom kodu, ćete pretraživaču, naći se neki kontakt za mene. Ja ću sve, imam energije da učim jednostavno punu salu od 1000 ljudi, samo da je tišina. Ako dva put buka, ja ispreznem salu i prekinem časove. Ja sam takav. Vidjet ćeš da slušaj, si došao zbog časova. Jesi došao da praviš buku, ili na teren futbolski da pravi buku ili na koncert. Na časovima je mjesto tišine. Kad se šala, može da se smeje, kad neko drugi nabaci šalu, isto može da se smeje, ali se šalimo se. Ne treba pretrati, jer časovi treba da idu ka časovima. Znači, Second Life kompanija vam nudi lingene. Lingene pretvarate u Vivoxu. U Vivoxu ih pretvarate kad najniži kurs. Sa Vivoxa ih prebacujete na manji bukrsa, manji bukrsa prebacujete u Srbiju. Znači, ako Srbija ide 22 u ladu, onda vi Srbiju uzmite 44 u ladu. Zašto? Zato što su Turci uzimali 10%, ne vidim zašto su Srbi pametni da uzimaju 22%, znači 12% više od 500-godišnjeg turskog danka od 10%. Ispravite mi istoričari, možda grešim. Znači, ova je kompanija za pravilne virtualne stvari, gde uživa oko 5000 ljudi, to je neka u redu, ajde kažem, 40, ajde kažem milionita firma online ili pola milionita. Znači, poznate su, znate koje, Google plus, poznate su YouTube. Znači, pat sa YouTube-om možete sklopiti ugovor. Pa idete na AdSense, tražite i sklapate ugovor, date sa vaše podatke, da li poštanske, da li kartice i od vaših klikanja ide vama procenat. Dajete 10 dolara u početku ili ne znam koliko, 15 dolara dajete, mesečno dajete firmi toj za koju radite. Morate 10 sajtova da navedete. To prvo krenete sa Google-om.
Google je mene odbio, zašto? Zato što sam ja dosta kritikovao svjetsku vladu, kritikovao sam sve zašto se voze kola na gorivo, kritikovao sam da to nenormalno, ovdje 12 se tako kola voze i proširuje ozonska rupa, da bogataši u klimama ni ne osjete to sunce koje je poremećeno. Jednog dana kad im te klime potrkaju, jednog dana kad se sluči sa sunce, vidjet će koliko su zeznuli zemlju, mi siromaci to najbolje osjetimo. O, desnom ćošku kad vam se pojavi to, znači neko vam se javio na Google Plusu i sviđa mu se neki vaš sadržaj, evo neko kaže da mu se sviđa ovo, ja nisam ovo, ne, mom prijatelju Juriju iz Moskve, Bog čuo celu Moskvu, Putina, ekipu i cijel svijet, ja sam se tu zvratio taj plus, znači ovo je Google Plus, šta sam ja teo da kažem, znači kad odem na svoj profil ovdje levo, evite, ovo je moj profil, otvara se, ovo je Putinov kabinet, ova slika gore, ne znam li vam poznata, je li to Žika Metalac, ko je to, ha, nećemo sad se šalimo malo, ovo je Angelina Jolie, neka majica nosi, ovo svijet koji mi treba čuvamo, ovo je jedno srce koje kad upalite, vidite šta vam pokaže, ono pokaže lop, a baš lepo, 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 i tako ono stalno radi, kao svako srce, ovo je Žika Metalica u svojim ružama, evo opet plus, znači stalno se to pojavio na Google Plusu, jednostavno dobro se dobrim vraća. Vidite, ovo je mene čovjek stalno podržao, on je iz muslimanskih zemalja, njemu kažem Allah te čuvao, i tako, evo vidite, mi sad mene mrzi da mu napišem Allah te čuvao, jer mi svet jedno srce, znači ne treba mrzeti, mržnja ubija čovjeka. Pisat ću mu na srpskom Allah te čuvao, neko uči srpski, neko uči srpski. A da, što ne, ti muslimani, jer niti oni ne znam engleski niko. I to ovo je neka lista uspona mogu u Google, i to je stalno ide gore, ja ne znam zašto. Zašto, ih gleda njih što bolje kritikuje što oni vole kad ih neko tuče, i ovo mu se sviđa i ovo slika, vidite, ovih ptičica. Znači, jednostavno, dobre stvari. Kad je to, uglavnom, ovo ne znam otići, ovo je horror film, jer vatno će neka promjena na zapadu, neka lujčina se sprema, nešto će ih Bog malo pogledajte ove pate. Kad vidite ovako pasu da stavio ove levo bojece, znači kao ja radim u Google, ja sam neka pasa, pazite dobro. Iza tih se kriju 1% genijalci koji su okej, koji su podgođeni motrovani, 99% monstrum. Znači, nemojte da nasjedete na smehove ničije. Pogledajte mene, sam sve ja nasmeh. Kakav smeh, vidite veštački, brate, kodem petarde, kod Tomo Nikolić, bre. Svaki čas Tomo, mog se čuvao. Nego, mislim, hoću da kažem, nisam mogao da se nasmem. Kako da se nasmem, 5 mjeseci nisam primio socijalu od 1500 dinara, a Milenko Filipović, predsjednik opštine, pogledajte mu kolika primanja ima. Neću ništa da lažem. Pogledajte mu primanja, uđite mu u tragove primanja i kola kako je kupio. I sina je zaposlio politiku. Koliko politika loš biznis. Čak i sina zaposlio tu. Eto koliko. Za njegovog sina ima posla, za mene 20 godina na SIZ-u nema posla. Toliko o uređenju Srbije, mislim. On je samo advokat, predsjednik opštine. A ja sam čovjek koji ja tu ne zna ništa. Ali vršim edukacije. Vidite, Google Plus smo, znači sad smo na sajtu Google Plus, znači rekli smo šta je. Tu vam je vrlo važno ovo, da imate krugove. Šta su krugovi? Imate ovdje igre, imate da ubijete vreme, igre vam u... Pravite igre pa prodajite, nemojte igre da igrate, igre su vam droga. Znači idete na krugove. Kada idete na krugove, pogledajte šta je jedan krug ovo. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Znači, ovo su vam krugovi, pogledajte ovo, pogledajte to plavo, to su sve krugovi, ovdje negdje ima po 10, 15, 20 hiljada, pogledajte ovo, to su sve članovi, pogledajte ovu crticu, ja to moram da listam do dole, verujte, 10 minuta, zašto? To su samo prijatelji, njih ima oko 5 hiljada, 4 nešto, skoro 5 hiljada, ne znam tako, možda i više. Ako me ograničavaju, ako me pridržavaju, pošto sam ih napadao, jer hoću dosta ljudi da imam uticajni, a sve ja stavljam uticajni, ne stavljam nekako kakve budaletine. Znači, ljude koji, naravno, dosta tu imaju budaletina, ali na greškama se uči. No, ovdje imate politiku, zabavu, znači, prijatelji, evo, konkretno vam kažem istinu, prijatelja imam 3543. Znači, ako ja sad tu imam 3 prijatelje koji imaju po 10 miliona ljudi, ja imam 30 miliona ljudi, vidit će i tih 30 miliona ljudi. Tako funkcioniše Google+. Znači, Google+, je mnogo savremeniji servis od, vidite ovo, svet je jedno srce, tu imam 2480 ljudi. Znači, tu su nenormalno uticeni ljudi sveta. Znači, zašto? Ja kad tu objavim na taj krug, oni vide šta sam ja hteo i odmah informacija se stiže i odmah informacija se u sekundi dešava. Vidite, ja sam im napravio jednu malu kritiku na Google+,
Znači, da se vratimo pre ovog ježa, evo sad što sam je vratio ruku pomirenja, jer ljudski je praštati. Napravio sam Afrikance koji su siromašni.